Buenas tardes, Višu. Neću komentarišem utakmicu, jesu da sam prenagrio, bio sam nervozan, rekao sam protivniku da su 90 minuta igrali prvenstvenu utakmicu, da je ovo bila ipak samo trening utakmica, poslednja provera pred prvenstvo i da su je vaši futboleri nešto drugačije shvatili. To je bio cilj. Ovde je bilo radovanja kao da su osvojili titulu svetskog prvaka. Čak su i naši fotoreporteri ih slikali da uvek uveče njihovu radost. Ja sam Piroćanac, ja volim Radnički, meni je krivo ne zbog poraza, krivo mi je zbog ovakvog ponašanja. Dovedemo Vlasinu, koja je komšija sa Dubočicom, da sa nama igra poslednju utakmicu pred prvenstvo i to ovakvu. Pa dobro, ja neću da komentarišem te stvari, to je ono što je van terena, ono što je nama bitno je da... Ne, ovo je bilo na terenu. Da smo probali danas da odradimo stvari koje smo se dogovorili, nažalost nismo uspeli, imali smo protiv sebe izuzetno motivisanog protivnika koji je onako dobro našpanovan, zna da igra, hoće da traži igru. Mi smo imali opet mnogo tih nekih kadrovskih problema, morali smo da rotiramo, da menjamo pozicije nekim igračima, da budemo nešto što nismo. Tek smo jedan dan trenirali na ovoj podlozi, tako da ima tu dosta stvari da se koriguje, da se ispravi do početka prvenstva, ali kažem, osnovno nam je da se oporavimo i da ovi igrači koji su povređeni i ovi danas koji su igrali, dosta ih je bilo pod nekim sitnim onako povredama i stignućima, samo da se svi izleče i da budemo spremni za to prvo kolo. Dobro, ako ste vi prećutili ovo što sam ja rekao, onda ću vas pitati. Vaši igrači su danas ušli u utakmicu lagano, lako ćemo, dok su se gosti 90 minuta borili i ginuli. U tome je suštinska razlika o kojoj vi nećete da govorite. Ne, neću da govorim, ja se prosto ne slažem se da smo mi ušli lako ćemo, nismo ušli lako ćemo, nego oni su ušli motivisani očigledno. Znači, to je jedina razlika, znači, u tom odnosu trebali smo i mi tako da uzvratimo, nažalost nismo. I da se bijete pred prvenstvo? Nismo, ali šta da radimo, to će da nas čekaju prvenstvo, to je njihov izbor, ništa to nije sporno i nelegitimno što kažu, znači, mene, kažem, šta mi brine druge neke stvari, imali smo opet mnogo nekih šansi koje nismo iskoristili, promašaja, ali, kažem, osnovno je da ispravimo ovo što nam fali i da svi ozdrave do tog prvog kola. Sve što kažete prihvatam, hvala lepo.